Kako vidiš to što kod nas, eto, kada ti malo posrne karijera, dovoljan je jedan, pa čak i lažni porno snimak, i odmah te vraća ponovo na sedlo i tu kreću više hiljado evra nastupi i pozivi u emisije i slično. Pa evo, tako te si isto, ova curica, ja neću da imenujem, da ne možda ne tuži šta ja znam, ali svi znaju o kome reč, što gura usta i pravi veštački u isto vreme. Novosađanka je, jako je simpatična cura, ima dobru karizmu i sve, ali eto, jednostavno moraš popušiti kurac da bi dobio tezgi. Tako da, znaš, i onda na intervjuima, znaš, mislim, inteligentno, ona gleda se njene intervjue, kao pravi se blesava, znaš, odgovara na pitanje o tome, on odgovara trava je zelena, nebo je plavo, znaš, kao, mislim, jebote, ako si ga već zgutala, onda reci, ono, što si, koji se verina i to, mislim, što. Cela Srbija ti je pregledala tvoj privatni snimak, a ti sad kao, ne bi ja o tome, ajde da pričam o mojim pesmama. Druže, gde su ti bile pesme pre gutanja Đokija? Ali nema veze. A kako vidiš to, recimo, kad se desi taj neka situacija, evo znam da su radili za jednu i za drugu pevačicu, oni su hvatali, recimo, screenshotove iz tih klipova i onako su sekund po sekund kačili u novini i ti si imao to da listaš, recimo, u Blicu, u Kuriru, na 3-4 strane si mogao bukvalno da prelistaš video za ovu stariju populaciju što ne zna to da pusti na računaru. Da, ljudima treba ekskluziva, oni čovječe na tome zarađuju, zato što se i taj sistem novinarstva se izvitoperije koji sve ima. Ono, ne znam. Valjda ljudi se update-uju, znaš. S vremena na vreme modifikuju i rade ono što im donosi gledanost i profit. Znaš, sigurno im neće intervju sa nekim učenicima iz Karlovačke gimnazije koje su osvojili zlatnu medalju na evropskom prvenstvu takmičenja za gimnastike. Niko ti na to klikat neće. Ali, na primjer, da napišu šampionka na takmičenju na evropskom prvenstvu matematici iz Karlovačke gimnazije na tom takmičenju je popušila kiču svom profesoru matematike, onda bi to svi čitali. I to zbog pušenja kita, a ne zato što ta devojka fantastičan matematičar. Može da na svojim mozgom da pomera zid. Znaš. Nije bitno koliko si pametan.